Poštovani i dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Moj današnji gost je profesor dr. Svetozar Radišić, inače pukovnik Vojske Jugoslavije u penziji. On je ekspert za neoružane oblike agresije. Čovek koji je predvideo i pisao o stvarima koje se danas događaju i o tome je pisao još pre 15 godina, a to možete vidjeti i u nekim od emisijama koje su tada još objavljivane, a jedna od njih je i Goli život kod Marića još 2013. godine. Ja ću ostaviti profesorov sajt dole prvi u opisu, tu možete poručiti neku od njegovih knjiga koje su sjajne. Svetozar ima i svoju mail adresu da ga možete kontaktirati, također ću ostaviti i njegov Facebook profil. Svi ti linkovi bit će dole prvi linkovi u opisu ovog videa. Imate dole tri tačkice, pa kliknite More ili Još i izaći će vam svi ti linkovi. Ispod toga bit će moje društvene mreže, pa zapratite i Profu na Instagramu, Facebooku, Telegramu, Viberu i tako dalje. Profesore, drago mi je što se vidimo. Evo, ovo je naša treća emisija po redu. Došao sam ovde u Beograd kod vas, zato što me je jako zanimalo šta ćete odgovoriti na ovih nekoliko pitanja i eto, dobrodošli u moju emisiju i hvala još jednom. Vama hvala što ste došli do mene. Znam šta to znači kad dođe neko ko se bavi vašim poslom do nekog od gostiju, a ne dođu gosti kod njega. To je jako značajno i važno po meni. To je način da ste meni učinili jednu veliku uslugu. Drago mi je što sam ponovo sa vama. Jeste to treći put s tim što smo jednom bili u drugom ambijentu za koji smo se dogovorili. I drago mi je isto što sam kod vas u toj emisiji jer ih gledam. I dosta vaših gosti je zaista zanimljivo i za mene, tako da sam često na vašem podcastu, kako se to zove. Tako da, eto, nastavljamo sad saradnju, pa bit će verovatno još njih. Šta da kažem, hvala Bogu i čast mi je što, eto, neko poput vas prati Prof podcast. Prvo pitanje će biti vezano za ove aktualne sukobe, aktualne dešavanja, a onda idemo na ezoteriju i na duhovnost, taj suptilni vid naše unutrašnje i naše inače borbe međusobne. Evo ovako, profesore, da li mislite da će aktualni sukobi da se prošire? Hoće li se ostvariti prognoza rušenja Al-Aqsa džamije? Čime će otpočeti sukob između islamista i hrišćana, i to sada na svetskom već nivou, i da će se pored Irana i Ukrajine sada uključiti i Rusija i Turska, kao Rusija kao predstavnik hrišćana, Turska kao predstavnik, još jedna od zemalja koja predstavlja muslimane. I nakon toga bi banke trebalo da ukinu papirnu valutu i da to u potpunosti se desi i da onda tajna svetska vlada koja stoji iza svih ovih dešavanja uspostavi još jači vid kontrole nad čovečanstvom i da ograniči ljudsku slobodu. Kako, ovde skup pitanja, ali evo, počnite odakle, vi mislite da treba i koje mišljenje imate o svemu? Ja sam sad razumeo, znači da ćemo mi pričati danas o fizici i metafizici. Volim što će obe oblasti biti prisutne, ali onda moram da iskoristim priliku, budući da bi trebalo težišno da bude metafizika, da kažem ono što je moja struka u ovoj oblasti, to je vezano za ratove. A ovo sve što se događa trenutno na ovoj planeti je vezano za ratove, ali ratovi jesu u sve četiri dimenzije, mislim na fizičku, na energijsku, duševnu i duhovnu, ali ono što je važno reći pre metafizike je ovo. Mi smo u jednom vremenu koje treba da budemo i zahvalni što smo na njemu,
što se nalazimo u takvom vremenu gde se dodiruju čak i ere poput ere ribe i ere vodolije. Ali to je vreme nestajanja jedne rase i nastajanja druge rase, što nisam ni čuo da ljudi o tome pričaju, a trebalo bi, ukoliko su opšte obrazovani. Dakle, ako je ovo kraj pete rase i već početak šeste rase, onda treba to svi da znamo. I da znamo šta je to. Znači, da znamo da smo mi peta rasa, na primjer, posle Lemurijanaca i posle Atlantiđana, i da znamo da kako su oni završili svoju misiju, što bi rekli, šta se dogodilo sa njima na ovoj planeti, kako su oni uzrokovali svoj nestanak, a po svemu sudeći mi sad radimo na tome. Dakle, mi radimo na svom nestanku i ljudski rod je toliko nesvestan svojih postupaka u vremenu da mi sad imamo te konstrukte. To kako ste vi postavili pitanje, to jedna od konstrukta. I ja se pitam, naravno, budući da čitam i o takvim temama, kome je palo na pamet da napravi takvu jednu prognozu vremena, što bi rekli šta će se dogoditi ako se ta i ta džamija, i onda uvek imaju džamija, pa Jerusalim, pa ceo jedan niz događaja koji su navodno predvideli, a uglavnom su to ljudi koji se bave nekim čudnim pristupima. Ako sam ja u svojim knjigama predvideo ovo vreme, i u emisijama je rečeno da jesam, onda to nije bilo ništa metafizičko. Sve je bila čista fizika. Ja sam inače fizičar. Ja sam elektroničar. I sve što sam rekao da će se dogoditi, to je prosto na osnovu mozaika istine. Ili to, znači, reč je o tome, o kako se skuplja informacija. Na koji način istraživanja. Ja u svojim knjigama predvideo ovo vreme, i u emisijama je rečeno da jesam, onda to nije bilo ništa metafizičko. Sve je bila čista fizika. Ja sam inače fizičar. Ja sam elektroničar. I sve što sam rekao da će se dogoditi, to je prosto na osnovu mozaika istine. Ili to, znači, reč je o tome, o kako se skuplja informacija. Na koji način istraživač radi svoj posao.